Ljudi često u razgovoru međusobno ponavljaju: ti si iskompleksiran. Meni nije jasno šta to znači. Ko nije iskompleksiran? Ko i šta predstavlja taj ideal neiskompleksiranosti, na osnovu čega nekome može da se kaže da je iskompleksiran? Jedno je reći: tebi je isuviše stalo da budeš u centru pažnje, ili gušiš druge ljude svojim prisustvom, ili se stidiš od drugih ljudi i zato sve vreme ćutiš. To su konkretne stvari, ali reći nekome da je iskompleksiran zato što je iskompleksiran, to ne znači apsolutno ništa. Isto je i sa čuvenom rečenicom: treba da posjetiš psihijatra. Mislim da nema čoveka na kugli zemaljskoj kome razgovor sa psihijatrom ne bi dobrodošao. Neobavezan, o svemu, razgovor gde bi se dotakli društva, drugih ljudi, u krajnje njega samog. Ljudi tako lako lepe etikete na osnovu onoga što vide ili na osnovu onoga što nisu u stanju da vide, da se razgovori svode na dokazivanje ko je normalan, pošten, ispravan. Pritom polazi se od psihijatra kao simbola normalnosti, doktora za psihu, a pitanje je kakav su i koliki psihijatri sami po sebi kriterijum, na osnovu svega onoga što su prošli, kako sa sobom, tako i sa drugima. Volim da slušam ljudske razgovore. Pre sam mislio da se radi o sukobu mišljenja gde osobe suprotstavljaju svoje stavove. Međutim, radi se o nadmetanju kroz koje i preko kojeg se dolazi do emotivnog pražnjenja i punjenja. Mišljenja su samo stavovi koji se naglas izgovore, a iza tih stavova se kriju čitave strukture ličnosti, različitih verovanja, motiva, interesovanja, strahova. Pritom, svesti neku osobu samo na ono što glasno izgovori slično je kao i određivati kvalitet knjige na osnovu boje korica. Čovjek je uvek nešto drugo, nešto mnogo dublje, sveobuhvatnije, šire. Ponekad mi se čini da se ljudi isuviše uzimaju za ozbiljno. Ono što pišu i govore polazi se od čoveka kao racionalnog bića. Međutim, čovjek je pre svega promenljivo, iracionalno biće koje je svašta spremno da prevali sa svojih usana. A o tome šta mu sve neprekidno prolazi glavom i da ne govorimo. Kakve sve mržnje, ljubomore, sujete, osvete. Lepo ponašanje je samo kontrolisana svest o tome šta smeš i ne smeš da uradiš u datom trenutku i u datoj situaciji, ali šta je sa nečijim neizrečenim mislima za koje ne možemo da znamo u kom pravcu idu? Kako to može da se uradi? Nikako, naravno. Nedavno sam se na slavi naslušao priča i priča i toliko toga je tu rečeno o politici, religiji, ekonomiji, toliko hvalisanja, stida, moralisanja, etiketa, navodnih herojstava, da na kraju shvatiš da su sve to samo reči i da bi te reči sasvim drugačije zvučale da su izgovorene na nekom drugom mestu, pred nekim drugim ljudima. Sve što je vezano za čoveka je tako krhko i promenljivo. Čovjek nije mašina koja radi po unapred programiranom sistemu. Čovjek je neuhvatljiv, kao što su ljudske misli neuhvatljive. I biće o kome mi upravo razmišljamo, šta god misli o njemu, je nešto mnogo složenije nego što smo u stanju da shvatimo. Otuda toliko različitosti, nesporazuma, kultura, religija. Ako mislimo da je naš kriterijum za sve na ovoj planeti, u problemu smo.